Dobrodošli ljudi u najnoviji vlog. U današnjem vlogu, kao što možete vidite, tu su stvari, ljudi, danas putujem i ostavljam svoje stvari. Ljudi, tu smo sa TikTokerom Vicom, kao što možete vidite, on trenutno traži u daljini SD karticu, znači drug mu je ostavio za kameru SD karticu, bilo je u žbunju. Putujemo s kim? Sa Tiksicom i Gruberkom, dve poznate. Niko ne zna ko je to. Niko ih ne zna. Čekamo autobus, putujemo 40 sati autobusa. Ali obavezno lajkuj taj video, baci subscribe, idemo na 500.000 na ovom kanalu. Idemo kroz Bugarsku, dilujemo gume iz Bugarske, svašta nešto ćemo raditi. Taksi u BG u 5.000, jaa. Pa Vicu, ti časti. Mi ko neki migranti, pogledaj story kako. Vadi cash. Ti plaćaš, bro. Šta da radim? On je TikToker, on ima mnogo više. TikTokeri dosta zarađuju se. Od apoteke ima sponzorstvo za Febrice. Tu smo. Ček samo sekund. Nisam krenuo. Jesi, piše. Naravno da sam krenuo, nego namještam haircut. Haircut. Ljudi moji, kao što možete vidjeti, krenuli smo. Predstavite se. Ja sam Tiksica. I kao što vidite, ljudi moji, znači, okupio se gen. Koliko putujemo? 38 sati. Bukvalno. Tijena će samo da spava, tako da je to. Sami vidite bunom, poslije da vidite kako spava. Znači, ljudi, sljedeći kadar vidjet ćete. Uvijek spavam tipo 6 sati, onako, kad, kako se zove, tako negdje. Euforičan. Tepi sandiš, bro. Ko je napravio? Veliki pozdrav, Vice Svetlo. Objasni. Ti si mi s tim kvascom ekran uflekao. Dobar ekran. O, i to je sve Kinder Bueno. To je sve naše. Vico me hrani, hvala puno. Jako dobrih riba ima, tako da ovaj, meni godini to dice. Au. Ovo moja baba gleda ovaj vlog. Moram sam s tom babom da se slikam. Nik se slikao sa cijelom mojom familijom. Cijela familija. I voli mnogo moju familiju, voli malog Stevicu. I moju babu voli, čovječ. Što to, Vice? Nekako je ljudi psiho. Putujemo lagano prema Nišu, super, još 25 sati, srećan put i javi se povremeno. 25 sati. Fina ekologija, kao što vidite. Hihi. 7000 ljudi staje na malu pumpu. Evo ljudi, 9 uveče. Kao 9, a piše 10. Pao mrak. Zakolja dana kamera. Kamera bolje vidi nego moje oko. Buh. Ja fleksam kameru. Uskoro, pauza. Haha, objasni ja neke stvari za vlog. Šta će da pojede? Pa nađi. Nađi ga. Gdje je, bro? Ušlo je u, znaš gdje. Si našao? Ja. Ne. Po što si bacio na pod, brat? Sam si kriv, sorry. Nisam bacio, ispalo. Nije, bro, bukvalno si pljuno ovako. Nije, to je. Nije, što ću ti. Odem u žvaka. Žvaka, bro. Pljuno lik, ne zna da... Žvaka. Šta da je, brat? Mi ljudi još uvijek u Beogradu, ja ne mogu da verujem. Kako smo i dalje u BG-u, putujem već 5 godina, pao mrak već. Ne mogu da verujem, brate, šta se dešava. Ja ušao. A igramo Xbox. Čekaj, mora da bude... A mora sve na nul, da se nulira prvo. Nuliramo, ljudi, Xbox. A možda se nulira kad se sve okrije. Okej, ajde, ti si rekao ovdje X, jel tako? Ja kažem ovdje Ox. Sve se okrije. Ništa se ne vidi, buras. Ovo je najglupi. Flex sa čokoladom, kao što možete vidjeti, novi set. 500.000 eura košta. Ljudi, sve smo polomili u autobusu, znači svašta nešto. Ovo je Tiksica sad slomila. Što to radiš? Pa ništa, ljudi, polako lovimo stvari i stižemo za par sati, ja mislim. Tijana i ja zaspali, i Vico isto je ovdje ispred. I Mjelica, svi zaspali skoro. A ovaj, i zapevaju. Prvi sam spao, što, fejkuj. Ili ga sam ga. Ti si stavila blitz call. Mi smo još izašli iz Srbije. Fino razmi to. Ako ovako nastavimo, stižemo preko sutra. Tačno kako sam nazvao. Tačno na doček. Da, tačno kako sam nazvao klip. Da, inače 29 je, ko ne zna. Mislim, vi gledate ovo za nedlju, 5 godina. Ne vidi se ništa. Evo vidite, ljudi moji, 29. Sad trebalo bi sutra da izađe klip, nadam se da će ga objaviti. Nas ljudi na pauzi, prazan bus, kao što možete vidjeti, Meke bi ovdje imao posla, ako se neko sveća ko je Meke. Brate, kad će neki TikTok? TikTok? Evo, hoće da budeš u vlogu? Hoću, brate. Evo nas ljudi moji na pauzi, kao što možete vidjeti, tu su burazeri, prate kanal. Tu smo Vico i ja bez jakne malo, platili WC 500 dinara. Pauze su duže nego što mi putujemo, zato ćemo putovati 56 sati. Uskoro u Bulgariji. Čekamo na granici, tako da vidimo se sutra. Vidimo se sutra. Sad ćemo spavati, vidite, sad je već pola 7 ujutru, uveče. Ćemo samo da pređemo granicu, ne smijem da snimam na granici, neko će me upucati pištoljem u glavu. 24 sata, uskoro. Možda čak i više, a? Što misliš? Hranica sa Tursko. Evo nas na granici sa Turskom Lumao. Tijana je umrla. Tijana je umrla. Znači, ljudi, evo nas. Kakav je osjećaj? Ekstra. Znači, ljudi moji... Čemu to kao Tijana je umrla? Tijana je si poginula, jel to je istina? Tako da, ljudi moji... A vidi, ne radi mi kamera, nešto ne radi fokus. Tako da, ljudi moji, što sam krenuo da vam kažem,
Tu je pasoš i ovaj covid test, malo se i on raspalo. Malo 6 ujutru, inače, neko iz autobusa mi je pisao poruke u 1 ujutru kao: pazi, u autobus je Bojan Mafijaš lumao. Ko je Bojan Mafijaš? Neki Dragan rekao hoće da me ubije. Znači taj lik Dragan hoće da me ubije i neko drugi. Ma stižemo za 15 sati, zato što sam ja napisao da li da snimim video kako putujemo 25 sati. Jesi umrla, Tijana? Druži dan ti, jutro. Da, objasnim. Znači evo, prazan autobus. Rekli su, ajmo svi napolje. Tiktokeri, hoćemo da snimimo dance ovde neki. Pogledaj kak je ring light. Lumao. Osvetljenje. Da, mnogo dobro. Ajde Vico, ti voliš TikTok dance. Ratatatata. Da, ako se snimaš život TikTok je na te. Durability glave. Koliko glava može da izdrži? Šta ti misliš? Znači, ljudi, moji brat vozi BMW od 490 konja, tako da eto. Kakav je osjećaj? Ludilo. Jedno granice. Meni će neko ubiti, ja snimam granicu. 5 ujutru. Tako da eto. Oni nek se smrzavaju, a mi ćemo poslednji na brzaka da pređe. Moramo pitati vozača da se slikam za thumbnail, kao da sam vozio traktor. Može. Mislim, ne traktor, nego autobus. Kao da sam vozio. Gde smo mi trebali da budemo, ovo je naše nesuđeno mesto, ali neki su doplatili da oni budu, a ne mi. Znači, to je nepravda, ljudi moji. Mi smo hteli skroz napred, jer je mnogo dobar pogled. Ljudi moji, neko me sprda, pogledajte, ovo meni piše 11 sati, njemu piše 12 sati, a vamo piše, a ovdje piše 10 sati, koliko ga ovdje zajebao. Moji, stali smo sada u Turskoj, veliki pozdrav za sve iz Turske. Kante na sve strane. Brate, ajde molim te sad da pitamo vozača da se slikam kao da sam ja vozio kamion, to jest avion, to jest autobus. Bica je seljačina. Ne, ljudi, ja ću sad, morat će, ko će da plaće 5 eura, sad ću i ja. Idemo, ljudi, kod ove info pulta. Ljudi, miševi, jel vidite? Ja prvi put u životu vidim miševe, hajpa se, ovoga imam po kući svojoj. Ne plašim ga, vidi ga, miš mrtvi. Kako me ne to? Kaže, gle, Golden Eat. Koliki je? Veći od moje glave. Možeš da... Čekaj, mogu da skinem jakno ako nije problem. Mnogo mi je velika želja, zato što nisam vidio u životu. Čekaj, više kadrova imaš. Nevjerovatno, iskreno. Aj, jao, koliko su obe uginule. Znači, vrlo smo blizu. Obe su zaginule, što možete vidjeti. Vico, ti jer nismo ništa zaginuli, iskreno, ono. Mi smo okej. Znači, moramo ljudi ići kasnije na bazar, tako da... Ne smijem da spavamo. Ribogvala se uginule skroz, gledaj. Tižemo uskoro, ljudi. Hvala Bogu. Putujemo oko 49 i po sati, evo vidite koliko je već. 9 uveče. Stigli smo u Istanbul, kao što možete vidjeti. Znači 4 popodne, ljudi moji, krenuli smo u 2 popodne. 40 sati putujemo. Sve oba narode, ljudi moji, pogledajte vi koliko nas je. Milijardu nas je sa svih strana. Neko će mi drpiti kameru. Inače ovdje su svi taksi iz GTA San Andreasa. Bukla, svi žuti, svi žuti. Žuti, tako da još i ona muzika. Gdje je sad, evo ga taksi. Dobili smo karticu, evo kako ona izgleda. Ne radi, 406, to je broj sobe, a ako izgleda hotel, pogledajte kako je broj. Ako se otvara 406, imamo karticu. I aj čao. Oj čao. Retrovizor mali. Utre, šta je ovo? Ne vazim, gledajte, ono šta, opišam po krevetu? Ja ću pišat po krevetu. Ima tu. Vidi, čuje se cincilata. Tako je, to je bilo to što se tiče ovog vloga, ja se iskreno nadam da vam se svidio. Mnogo dugo sam putao, umro sam. Lajkajte klip koliko želite da izađe. Sljedeće godine, kontakte kao sljedeće godine, sutra nova godina. Klip sa dočeka, a posle klip sa pijaca kako se cenkam, tako da ljudi, to je bilo to, ljubio brat Goldi, do sljedećeg videa koristite fen, zlatni brat, okej, zlatni brat, ljubi brat, vidimo se.